Znači, nije uvijek sve savršenica kamer, Ivan i ja smo se posvađali, on je otišao da razmeni pare. Posvađali smo se zato što mi je rekao da sam lepša bez šminke, a to je mene uvrijedilo, ali nema veze. Evo ga Ivan i sad idemo dalje. Šta je to? Šta je neki efekt? Nije, nego a svetlo. Što snimala kao? Jo, hvala Bogu, krećemo, znači pomirili smo se, pa smo se posvađali na 10 puta, pa sad možemo da krenemo na pohod na Novu godinu. Ne dozvolite da vam neko propasti Novu godinu. Sam čisto dokaz, shvatili smo Anu Capital da neka kupi neke papčice. Ovako žele, treba da bude, ovako treba da bude. Inače moja kartica. Idi pokaži mi. Nije ona, nema ona vizu, ona ima master. Ja imam Dinu. Evo ja, ajde ćao. Idemo u Sunčanu reku, to je kod Banje Koviljače, to su neke brvnare, vidjet ćete sve u snimcima. To jest u jednom snimku, evo izla Jelene, dolazi Jelena. Što si kupila? Kupovina uspješno voljena. Pa... Koliko si skinula srcu? Da mogu da skineš minku večeras. Skromno je ljudi vidjeti. Vidimo se u drugom izdanju. Za drugu djevojku ne bi imala, ali ja. Od prilike. Ajmo dalje. Brati. A ne mora sad da ti naučim, evo da sad moraš, vidiš, presek i sad opet kre, ajde, idemo sad nešto ljudi da pojedemo, gladni smo, imamo podačnjake, ja bar, nismo pili ni vode, nismo ništa, idemo nešto da pojedemo. Ovdje smo inače bili prije, kad, prošle godine, ja? Prošle godine. Prije. Preprošle možda čak. Bila dobra klopa. Prvi dan bez imali smo bili. Bila dobra klopa, idemo sad da vidimo da li su se pokvarili ili su dobri kao i prije. Ja mislim da su fantastični. Ajde, vidit ćemo. A da li vi mrzite kad vas neko gleda? Znači, ja moram prosto da se naviknu ovaj youtuberski život, na primjer ovaj ovdje čovjek. Čekamo klub. Da, nećemo da čekamo. Onda nismo naručili, čekamo piće, pa onda klub. Evo jedna brzinska ocjena kafe. Mogu da sam ja da posnijem. Nema vez. Odlično. Od 1 do 10, 10. Što ti pomoranč da probaš? Ajde. Recenzija. Prelepe. Znači 10. Platili nam ljudi doručak da docenimo pozitivno. Hvala. Samo da uporedimo. Ostala sam dekoracija. Kod tebe samo dekoracija. Ivan nije ni tako kajmak, meni se kajmak boš svidao. Snimao mene, pošto sam lep. Dobro. Evo, ako ovdje imate smaki. Ćemo ovaj. Moš. Pa ne treba nam veći. Šta je, neko ne grickao mi nešto. Evo iza tebe. Da. Pa ćemo posljed izbatim iz korpe. E to je to. To je to, ha? To je to. Bili smo malo neke namjenice, a sad idemo u brvnaru da vidimo kakva je to brvnara. Da li je baš brvnara ili nema grejanja. Mi se nadamo da će biti. Evo je naša limuzina. Nećemo da snimamo ovaj tablet da nas ne bi prepoznali ovi silni pratioci. Ljudi, 31. decembar, meni do pola spušten prozor, znači vrućina, ja ne vjerujem da li ovo ikada ovako bilo. A da, ajmo, ako bude 100 lajkova... Ako bude 10 lajkova... Sve tima sputa, možeš... Beži bre, dolaj. Karmi. Čuti. Ivane, reći nešto ljudima da te malo bolje upoznaju.
Ja sam Ivan, dolazim iz Šapca, tu selo pored. Ma nemoj mi to, ajde. Ajde, uzbilji se, lepo neka priča. A ne mogu, tako šta mi upereš u oko. Pa tako i ti meni malo pri maksim. E, sad mi ovo liči već. Evo, ne može da se pusti čovjek. Bilo mi nekako... Ovo je na konja, gdje su, ne vidim. E, pravo ovdje možda staneš. Srce za vas. Da, i za vas. Jelena, okreni se. A gledaj tebe kao da si krenula na tenis, ono, sa tom torbom. Ovdje su snimala poznata serija, Ivan ispiće malo više. Koja serija? Pa ne znam ja. Ja sam zaboravila. A da, ovo ranjeni orao. Ranjeni orao, da. Oro. Evo ovdje, na primjer, ima tem. Šta imam? Kojska, bol. Đurina štala. Ako neko nije znao, tamo je Đurina štala. Kako smo? A gdje je Đura? Ne. Đurina štala. Dakle, ovo smo mi. Tako je. Uvijek dućan. Dućan Milica. Pozdrav za Micu. Pozdrav za Micu. Mica trenutno... E, evo. Stižemo, ljudi nas čekaju. Evo, tu je muzika. Očekuju najpoznatije youtubere ikada. Jest. A ovo sam ja ovdje parkirao, jebi ga, ne plaća se, parking nije, ovaj, nije skupo. Nije skupo, ne plaća se. Dobro, gdje izgura smo mi. Ajmo. Da idemo, brate. Pa ništa, idemo da se čujemo sa tom ženom i onda vam se javim. To, ajmo, moram je zvati. Smešta, ja. Ajde. Jo, ja bih pio, brate, daj nešto da popio. Kupili smo mi po pivu, to vam nismo snimili u maksiju. Po dva pio. Po dva. Dva meni, dva njemu. Slika je to. Jedna slika. Cik. Dobro. Naselje Makirova Robert je, De Niro. Naselje Robert De Niro, ovdje Robert De Niro je... Ovaj, kad je išao u švaleraciju, Robert De Niro čekate. Tu je išao sa... Mi smo ovdje bili švaler, negdje prošle tako godine. Ja sad. Dobro? Novembar možda je bio. Pa valjda, da, bilo hladno, brate. Idemo sad kad, kadrini. Da, kadrine, idemo jest. Kadrini, ali morat ćemo dugo sam kameru, jer ima ljudi. Ček se ako... Ajde, ne vredi, morao se navikne čuti. Pa, dobro. Slabo ćemo svi čuti iskada, jer me čujete ljudi, ne znam da se čuješ. Malo je plano, ne? Vetar duva. Čekaj da malo snimim ovu gornju stranu. Jo, Ivane, klimaš me, kako je strašno, iskreno. Ajde, nemoj da nam propadne cijel kontakt, ljudi, moramo da ugasimo. Evo, malo da vidite ovako, do ih kadrova. A ovaj kadar najlepši. A ovdje je najlepši kadar. Mutni ja. Od Dunava. Znaš ti koliko je tu duboko? Ti baš tražiš djavola. Ovako moja mama bude gledala, reći mi više nemoj ideš sa njim. Pogledaj ovo kako je lijepo. Ja? Pogledaj ovo kako je lijepo. Ko je? Ovi brzaci. Kažu, ko nauči da pliva u Drini, taj je pravi plivač. Čekaj, budi tu. Na, evo nas, stigli smo u smještaj, pogledajte, čekaj da uvatim neki uglić, ajmo prvo WC, znači ja sam već overio, ovu šolju dobra je, uš kabina, ludilo, krokap, majica, a tu je jeka, šta rešta, gledaš nešto, ukrala vazno neko, tek došla je, ne, imate ovdje kao ono što, 2-3 kreveta, nemam pojem ni jo. Lepo, lepo, fino, onako etno stil. Evo vidite ove zidove neke ludačke, lepo, boga mi. Od 1 do 10, šta kažeš? 15.
15. I za domaćine jedan stotak. Jeste, ljudi su kulturni, fino nas dočekali. Znači, ono, vrhunski su izašli su susret. Sve top, nemamo zamjerku, iskreno, do sada. Ima malo odišta ima. Direktora. Eto, etno baki. Etno stilić. Ništa, idemo malo da se odmorimo, da se presvučemo, jebate. Morili smo se malo od puta, ipak je to 45 minuta puta, nije to ni malo. Čekaj, ja li snim? A ne, ovdje. Ajmo. Ćao. Ćao. 31. decembar. Tako je. Znači, 14 časa. Jakna nije ni potrebna, ali ajde, obukli smo kao, zato što je 31. decembar. Čisto da ispoštujemo. Da. Koji je poen? Nemam poen, se gledamo. Idemo malo da ima šta ćemo, brate. Malo je, sakeli smo ovu smirnoću, ali brate, previše malo. Mnogo nema nikoga i mnogo smo usamljeni. Imamo samo jednu ruku. Neko se pridruži, molim vas. To smo htjeli, ali je biga malo depra. Jest. To si idemo na apartmanu, čekamo na godinu. I na kvetu. Onako kako smo i mislili. Blagostanje, nastroje. Sad ovaj pijano. Nije nam bilo dosta hrane u restoranu, pa smo naručili malo još salatu za poneti. Idemo pravo u apartman i mislim da je to dosta što se tiče nas i naše nove godine. Da. Do zalegnemo bak i... Dosta je bilo, iskreno. Smaranje, šta drugo da radiš, realno, jedeš, piješ, odeš oko 12.05, sad čekaš kao novu godinu, ispoštuješ. Ja, u 12.10 ću se zaspala. Majici, ocu i to je to. I ne moraš ni njima i to je to. Realno. Taman tak. Tako jest. Kao i svake godine, za 31.12. za doček paganske nove godine, Čiča ide pod Jorgan Planin. Naravno, nećemo još da spavamo, ali ćemo biti po koje pivce. Jel' tako je? Ko? Da. Tako je. Do meni si prišao? Ne. A ne spi meni, pošto imam samo jednu ruku. Što daješ reklamu? A ne, ovo moje. Da ja znam koliko si ti popila, čekaj. Isprši. Treba da si nagijeti, brate. Ovako ko početnik. Dobar. Ko u trećem razredu kad sam pio prvi put. Da ti zadnji put pio. E, a živjeli? Ajde, nekova nova godina bude uspješna kao i svaka druga i treća i peta. I da mnogo više spavamo. Želim da ti, da, želim da poželim da, da, baš to. Da što manje radimo, a što više da spavamo. Da budemo i zajedno, uživamo. I do ove godine, stani. Izvini. Do ove godine, se preselim u naš stan, koji će biti posebno i daleko od svih žive. E, pa daj Bože, vele. Nema, tu živali, to sam Bog može pomoći. A ćemo neks? Aj, neks, Meki. Nova godina kuca na vratima, čuši gori svi. Ljudi, tačno je koliko sati, čekaj da vidimo. 23.49. Još 10 minuta. Do te famozne 2023. godine. Dobro ste čuli. Ovo si crn jebo, ti jama. Se vidi. Idemo, ne znamo, ni mi idećemo. Prije mi malo odahladim glavu. Sami smo ovdje, samo da odhladiš pijanu u havu. Je kao malo više popila. Dva piva. Nego inače dva piva. To je otprilike ovo. Pa nisam malo me rako uhvatila, iskreno. Idemo malo. Da vam pojem nija rećam. Negdje pored ovdje, pored Drine, da začekamo eto tu novu godinu. Ne bi ja baš pored Drine u ovom stanju. Pa do... Zraći te jajci, ja sam popio... Dobro. Ja sam popio samo 10 piva. Da. Ovaj, šalimo se. Idemo malo da proslavimo. Ne znam, da poželimo neke želje koje iskreno želimo jedno drugo. Jeste, provedemo ceo život zajedno.
onda recimo nešto kao slično tome. Pa da. Šta je ovo? Čuvalje. A ne bi ja ovdje sedala iskreno. Aj malo ovdje izblijem. Aj malo ovo izblijem. Dijemak. Šta kucka bak. Malo je jezivo ovdje iskreno. Ne znam ko još normalno ovdje dočekuje novu godinu, baš malo je hladno. Nećem ljudi dočekati. Gdje god? Gdje god bitno da smo zajedni? Pa ne, gdje to? Evo, svijeti ovaj. Na košarkaškom terenu da dočekam ovu godinu. Da li imaš... Na ovom bratu Balegi da dočekam, a? Vada, mi 12 sati. Ne. Stani vada. Tepe mali. Ljudi, mi smo... U, 2 minuta još. Vidi još minut, ne znam da se vidi. Ajde, dođi smo još minut, izabrali smo ovaj košarkaški stadion. Šti da dođeš? Ne znam nija što može završiti. Ovaj košarkaški stadion, zato što ima ove osvjetljenje more. Čekaj, ovako malo, možda. Znači, tu ćemo da čekati ovu godinu. Tako. Šta da radimo, bitno smo zajedno. Tako, da. I ovaj sljedeć. Vidi se. Šta, ajde, nešto poželimo ljudima, no? Želimo vam... Pre svega zdravlja, što je najbitnije. Tako je zdravlje. Kojim ljudima, 15 ljudi. Hvala, svih vas 15. Što nas ljudi. Iljana koji ćete pogledati ovaj klip. Evo još minut ljudi. Znači. Želimo vam sve najlepše, pre svega zdravlje, da provedete zdravlja, sa vašim najmilijima i to je to, iskreno. Eto. 0-0, sredstva nova godina. Joj, molim te, Bogiša. Sredstva nova godina. Da budemo slatki oko ludi. Ne, kaš malo. Da budemo ovako slatki ljudi, znači... I što nam želiš ove godine? Želim proći da budemo što više zajedno. Kao, živimo zajedno. Da, živimo zajedno, da budemo... Oho, snimi ajde vam, ali vas. Budemo da padimo. Da živimo zajedno. Da živimo zajedno, što više provodimo vremena zajedno. To želimo i vama. Tako je. Da budete s vašim voljenim osobama. I čuvajte ih, mi ga malo ih je, ali su već. Tako je. Sve najbolje ljudi. Sveća nova godina 2020. Ćao. Ćao. Evo ljudi, ako pipnem obruč, sve će vam se želja ostvariti. Tako je Ivan, bravo. Neka tu. Bravo. Bravo. Ajde, ako pipnem mrežu, ostvaruju im se svi mogući snovi. Dakle, svi snovi, jel? Svi snovi, jel? Sa štapom. E, jeste, malo mrnulo je. Da. Čekaj, još jedan. Ajde. Ajde, moraš. Ne. Dobre. Čekaj. Ajmo, za snove. Ne mogu. Malo ti fali, jevim. To. Evo još jedan. Ajde, čao.